Nema nikoga. Nema. Školska deca? Dole. Svi? Pa svi, ali dole na trijaži se radi... Aha. Na trijaži podređuju koje bolesno koje... Pa dobro, ako se za ovamo, koji ih leče ovde? Dole, pa je... Pa dole. Koordinaciju ih premeći. Ovde ništa? Ništa, nemoj to da koordinaciju. Ti dečko kod zubara? Ne, ja čekam sestru. A? Ja čekam sestru. A tu šta je? Stomatologija. A, da. Hvala.